Dobrodošli u podcast Biseri inovativnog ženskog preduzetništva. Predstavljamo vam danas dr. Sanju Popović-Pantić, koja je na čelu Udruženja poslovnih žena Srbije već 23 godine. Oko 300 članica i 900 žena se nalaze u proširenom, što u članstvu, što u proširenom članstvu. Pred nama je 15. jubilarni cvet uspeha i do sada su ovaj cvet dobile 143 žene i tako stekle titulu zmajice. Pa kako žena koja brine o svim zmajicama da im bude dobro i udobno, podnosi 23 godine sve to što treba uraditi u ženskom preduzetništvu da se isprave krive drine? Pa, nisam svesna da su prošle 23 godine. Nekako mi je to sve proletalo mnogo brže i tako dinamično i stalno je neka, svaka godina donosi neki novi, da kažem, izazov i čini mi se da svaki put od nule krećem. Ali žensko preduzetništvo ipak ne kreće od nule. Znači, mislim da možemo da budemo sve ponosne danas na to da smo promenili imidž ženskog preduzetništva u Srbiji, jer tad kad smo krenuli, zaista se identifikovalo to sa domaćom radinosti, sa sajmovima ženskog preduzetništva u malim mestima, što je sve naravno legitimno, što stvarno ohrabruje tamo te žene. Ali žensko preduzetništvo nije stvarno samo to ili nije to. To je mnogo više. To nije socijalna kategorija kao što je bila na početku, pre 23 godine. To je razvojna ekonomska kategorija. Ja to ovako volim baš da potenciram. Da smo došli, dosegli smo te neke nivoe da doprinosimo ekonomskom rastu. E sad, kad se osvrnete unazad svih tih 23 godine, koliko je li vam se čini da se to presporo razvija ili... Pa, zapravo, shodno kontekstu, razvija se baš onako kakav je i kontekst. Znači, ako gledamo kako smo mi ekonomski se razvijali, sve su to onako, to je zbir nekih uspona i padova, jedan ili lanac kriza, ili kako god, mislim. Ali da je neko linearno kretanje, nije, mislim, tako nekako krivudavo, ali jeste uzbrdo. I tako i sa ženskim preduzetništvom. Pa čak mi se čini da je možda i više pravolinijsko naš razvoj, jer je nekako, ne znam, evo recimo mi smo, kad smo krenuli 98. to je bilo u oči bombardovanja. Pa su se taman malo podigli neki biznisi, malo su negde ljudi generalno digli glavu posle one hiperinflacije, Deda Avramov dinar, pa neki malo optimizam tu 96. pa se nešto išlo na more za 600 maraka, jedna marka, jedan dinar. I onda dođe bombardovanje, onda sve iz početka, kreće se u neke potpuno, da kažem, opet socijalne priče. Ali onda u tom nekom periodu od 2000-te recimo do 2007. kada smo napravili prvi cvet uspeha za ženu zmaja, pa vi kad pogledate tih 7 godina, a imajući u vidu odakle se počelo, znači mi smo već tada imali primere firmi koje su izvozile. Pa primere firmi koje su, ne znam, inovativne. Pa sećam se te godine i Dragana Ognjenović je dobila nagradu za modni brend u Americi, je čini mi se tada tek krenulo i njeno pozicioniranje. Znači, to su stvarno bili neki divni uspesi za takav kontekst, za takvo vreme i pogotovo što su nosioci toga bile žene, koje su do tada zaista bile prilično esenciji kad je reč o ekonomiji, o privredi Srbije. E sad, kad sam slušala vaše govore, nekoliko njih, ono što se kao light motiv ponavlja je kad, da kažemo, hrabrujete žene i da postanu članice udruženja i da počnu da se bave preduzetničkim poslom. Vi stalno govorite o tome kako treba da puste da se njihovi snovi ostvare, da... A zapravo, vaši snovi se nisu ostvarili. Vi ste hteli da budete profesorka srpskog jezika, a otišli ste na ekonomiju. Da. Pa ja sam taj san odsanjala u osnovnoj školi i kao nekako mi je bilo okej da ga spakujem u taj period. A onda sam se posle, u stvari sestra me ohrabrila i rekla mi je,
ej, kao, znaš, ima nešto super, to se zove marketing. Kao, to neće biti dok sam ja student ekonomije, ali tvoja generacija 88. uvodi se smer marketing, to je za tebe super. Ja sam slušala stariju sestru kako ona kaže, to je sigurno nešto odlično, ej, kao, tu imaš svašta, tu možeš da budeš i kreativna i ovo i ono. Reko, odlično može to da se sve spakuje u neku moju sferu interesovanja. Tako da sam nekako taj poriv, tu želju kroz to izživela, čini mi se. Je li ekonomija pružila ono što ste očekivali u domenu marketinga? Pa, iskreno, znači ja sam stvarno nezadovoljna, iako sam bila jedan od najboljih studenta, ali načinom studiranja generalno nisam bila zadovoljna. Shvatila sam to kao nešto obavezno što mora da se uradi, najbolje što se može i tako nekako i pristupam svemu. Ali zaista prve dve godine je bilo mnogo dosadno, mislim, iskreno da budem, i sad kad me ćerka pita o tome da li bi ona kao u to ulazila, kao kakva je prva godina, kakva je druga, pošto su deca strašno sad informisana i veliki su kritičari, sam rekao, bit će ti dosadno. Mislim, bilo i meni. Ali negde sam tražila u svemu nešto i zanimljivo. Pa čak i u onom najdosadnijem delu o Marksovoj ekonomiji, dohodovnoj ekonomiji i tako dalje, što je nekad Marks izmaštao šta će biti u nekom tamo socijalizmu za ne znam koliko godina, meni je sad bilo zanimljivo kako on to mogao da izmašta, nije živeo u to vreme. I onda sam i to onako s nekim žarom ipak učila i trudila se da mi to bude zabavno. Ali ni u jednom intervju nisam uspela da pročitam šta je to zapravo i kako čovek dođe do toga da kaže ok, osnovaćemo nešto što će se zvati Udruženje poslovnih žena Srbije. I onda počinju svi ovi tehnički problemi o kojima ja razmišljam, mesto gde će se događati. Mislim, da ne pričamo o tome kako animirati žene, ko će biti saradnici, kako ću ja ženama približiti da je ovo jedno udruženje koje njih treba da umreži, da im pomogne i olakša život, a ne nešto što će pokušavati da ih na bilo koji način, da kažem, ne znam, počini, da bude iznad njih. Prosto, kako ste došli na ideju da se bavite udruženjem? Dobro, nije to bila moja ideja. To je tadašnja generalna sekretarka Evropskog pokreta u Srbiji donela iz Amerike kao ideju i negde potražila u tim nekim, da kažem, mlađim ljudima, tu ženama, neku podršku, što se meni inicijalno veoma dopalo. I nekako smo, kažem, to su 90-te, to je još uvek sve onaj kontekst i neki tračak neke demokratije, nekog slobodnog načina razmišljanja, s obzirom sam ja ostala u Srbiji, nisam kao većina moje generacije otišla, meni je tu bila neka oaza i meni je tu bio neki tračak nade u nešto lepše i neku budućnost i nešto da ćemo moći, ja sam bila skromna, ajde da probamo nešto sa segmentom žena, jer baš mislim, želela sam da pomognem, mene je inače dosta uvek emotivno onako doticala i cela sudbina izbjeglica iz bivše Jugoslavije i negde sam i tu htela da dam svoj doprinos i vrlo brzo se zaista ispostavilo da je to nekako baš duboko u meni, jer sam imala priliku da čujem na prvom našem tom projektu gde smo okupili žene iz raznih sredina, a sve su neke preduzetnice, početak nekog biznisa i svaka od njih je pričala svoju priču. I to je toliko bilo emotivno, mi smo plakali. Mislim, i naravno radile i plakali, to su žene, sve zajedno i sve u miksu. I ja sam onako samo pomislila, pa ja stvarno nemam pravo da razmišljam sad o tome da ja odem i da gledam samo, ono, da kažem, svoj neki put, što je isto legitimno, ali sam ja prepoznala svoje neko zadovoljstvo u tome da podržim žene generalno i da nekako odam priznanje toj snazi koju su pokazala. Jer sećam se jednog citata, jedna žena je rekla, ja sam ostala bez identiteta, bez 3 ili 4 zemlje koje sam promenila, bez muža. I došla u Beograd, u Borču i krenula iz iznajmljene malog prostora da prodajem šrafovsku robu sa 2 dece male. Mislim,
To su neke priče i onda na kraju sve to ode u neku šalu, i svega toga izbije neka strašna snaga. Mene je to fasciniralo i nekako sam se trajno inficirala time. Ali kasnije se pokazalo da sve te žene sa prostora XU, da one zapravo najbolje komuniciraju međusobno i da su one prve koje su se umrežile. Da, da, da. Pa jeste, to si dobro primetila, zato što verovatno potreba da stvoriš neko svoje jezgro, neki svoj svet, jer ti si iščupan iz nekog konteksta. Radeći sa tim svim, da kažem, ljudima i ženama iz raznih krajeva, shvatila sam da jednom kad si iščupan u suštini, pa i svejedno ti je posle gde ćeš biti. Na kraju krajeva možda je onda bolje i otići u neke razvijenije zemlje, kada si već promenio onaj svoj koren. I onda sam poštovala to što su došle opet u srodnu sredinu. Ali ta sredina, mislim, kroz njihovu priču sam ja tek shvatila da su klišeji, no ono što mi često volimo da kažemo, te mi smo gostoprimljivi, pa smo mnogo fini, pa smo ovakvi. Ljudi su, da kažem, onako raznorazni i one su nailazile na raznorazne situacije, tako da su normalno se i prirodno počele da grupišu, pre svega po tome što imaju taj preduzetnički poriv, jer većina ljudi ga nema. Većina ljudi je ono, radim za platu, odradim svoje i nakrijem kapu. Ali one su htjele uvek nešto više i onda su mogle da razmene iskustva. Na najbolji način svoje muke, patnje, vrlo su bile iskrene. Znači, nikad tu nije bilo, to mi se isto jako dopalo, pretencioznosti, pa da se sad kreće s tim, pa ja sam ovako, pa onako. Mislim, čast muškarcima, ali često oni to imaju prvo taj neki uvod. Takmičarski duh. Da, da, i oni to vole, jedni drugi, mislim, oni to poštuju međusobno i okej. Ali kod žene je to drugačije. One zaista imaju potrebu da budu otvorene i posebno kad je reč o preduzetnicama. Ja imam tu, da kažem, i privilegiju da sa njima radim. Nikada nisam ni radila u korporacijama, ne znam za te drugačije odnose koji definitivno postoje. Ali ova grupa je podržavajuća, ona se međusobno razume i evo sve ove godine one su jedna, mislim, i druže se i postale su i, da kažem, i prijateljice, ne samo poslovno da su sarađivale, ali često se i one iznerade, ja kažem, pa potrebno je negde 3 godine da bi počele da sarađuju. Jo, pa nemoguće, toliko nam je bilo potrebno. Pa, eto, prosek neki je 3 godine, valjda, dok se prvo i nemaju svi vremena da intenzivno, redovno dolaze na naše sastanke i tako dalje. Mi smo, naravno, do korone često imali ta putovanja poslovna, umrežavanje i u regionu, ali smo išli u inostranstvo kroz neke projekte od Brisela do Istanbula, Skoplja, Zagreba i tako dalje. I tad su nastajali fantastični projekti. Tad su se i blogovi rađali novi, kao nove ideje, ono što se sad zove moderno, digitalni marketing. Tako je nastao jedan blog iz jednog razgovora u autobusu gde su druge žene kunjale i spavale tokom noći. Ja sam slušala jednim, što bi se reklo, razgovor Tijane i Biljane i onda je Tijana rekla, pa Biljo, a što ti ne napraviš blog? I taj blog je danas, ne znam koliko desetina hiljada ljudi na temu ekonomije, ekonomskog konsultinga, razvio se neverovatno. Tako da, evo, to su neki primjeri kako to umrežavanje i druženje u stvari rezultira i uvek je negde u funkciji i dalje razvoja, i ličnog razvoja i razvoja posla. E sad, jedno praktično pitanje koje verovatno postavljaju svi oni koji gledaju ovaj podcast, a još nisu članice Udruženja poslovnih žena Srbije. Kako se postaje članica? Mi smo se isto digitalizovali, tako da imamo online pristupnicu i imamo jedno pravilo da ukoliko preporuka nije već ostvarena kroz neku od članica udruženja, daje se neki period od 3 meseca kada su potencijalne članice u prilici da dobiju preporuku od neke od nas i onda naravno imaju priliku i da prate šta radimo. Ako im se to sviđa, one mogu da se učlane. Ako ne, ništa.
nema, dakle, to je jedna dobrovoljna, krajnje, da kažem, angažman i baziran na nekoj dobroj energiji ili energiji koju mi delimo. Sad nekom se ona sviđa, možda nekom i ne, ali prosto za sada smo stvarno, verovatno i to neki razlog zašto smo ovako dugotrajni i zašto stvarno smo, kako se to sad moderno kaže, održivi. I sa projektima i bez projekata nekako stvar je takva da se kotrlja i ne da se kotrlja, nego se i uzbrda onako razvija lepo. E sad, jedan od posebno lepih segmenata i nekako čini mi se kruna rada udruženja je cvet uspeha za ženu zmaja. Kolokvijalno su uvek ljudi govorili, jao, kako je ova žena zmaj, a vi ste zmajice stvarno promovisali. Kako je došlo do ideje i kako je uopšte nastala, evo i opstala 15 godina? Da, pa evo to je baš, kao što rekao, 2007. smo negde shvatili da imamo sad već firme koje su dobro stasale, koje su za tih 7 godina, govorimo od 2000-te, ajde, mislim. Ima i oni koji su nastale 90-ih i one su bile u prednosti na kraju. Ali bila je potreba da se u tom kontekstu negde u javnost iznesu ti primeri dobre prakse. Zaista je to neka, da kažem, atmosfera, već je negde estrada se zahuktala, neki drugačiji ugledni primeri žena su se preplavili medije. I nekako mi smo između ostalog imamo i odgovornost da vaspitavamo nove generacije, bez obzira da li smo majke ili nismo majke, nisu sve majke, ali bez obzira na to imamo obavezu, osjećamo je da treba da pošaljemo neku malo drugačiju poruku toj deci, pre svega devojčicama, znači da nije uspeh samo učestvovati u realitiju. Tako je, da. Ili biti na nekoj naslovnoj strani, ne znam šta. Eto, i onda smo kroz ovo, mislim, sigurna sam da jesmo, jer imamo i dokaze toga da smo uspjeli. A vi ste privatno uspjeli, zato što znam da vaše dve ćerke i takako pomažu udruženju kad god je potrebno, što kroz Dan devojčica, što kao PR-ovke. Znači, one su nekako rasle zajedno sa udruženjem. Jeste. Sad kad gledamo neke slike, pa tamo se u prvom redu proguraju neke dve male devojčice, kovrđave, onda, pa posle sad su to peglane kose, to što sad takva moda. Onda shvatimo koliko su bile male, koliko su stvarno i pamte ih i članice sa nekih i njihovih dešavanja, događaja, gde su one uvek kao nešto im se da nešto rade. One su stvarno volele to da budu deo toga i sada su jako podržavajuće kad je sve to u pitanju. Evo, kao što si rekla, uključuju se. I mislim da im je to jako važno i da, ako ništa drugo, mislim da su naučile na jedan iskren odnos i da on ima cenu i da ima vrednost, da nije sve neka iskrivljena slika kao što i kroz društvene mreže se, da kažem, populariše i tako dalje. Ako ništa drugo, mislim da makar to i da to ima svoju cenu i da treba da budu prirodne, da treba da budu neposredne, da komuniciraju. Eto, to je. Da, dobro, to je i na ličnom primjeru, a s druge strane ide to i u širem kontekstu u okviru odlične akcije koja se zove Dan devojčica. Da. Kad se vide devojčice koje su zainteresovane, postavljaju pitanja, nemaju te reality uzore i sve ovo što je, da kažem, nelepo, nego koje zapravo uče da misle svojom glavom, da imaju stav i da preduzimaju korak i rešavaju kakav će njihov život biti. Jeste. Kako je došlo do Dana devojčica? Dan devojčica je u stvari Međunarodni dan devojčica u IKT, u informacijno-komunikacijskim tehnologijama je, dakle, međunarodni dan koji se proslavlja u nekih, recimo, 700 država. Isto ko kako želi, odluči se i koje institucije smatraju, ali generalno KAPA je međunarodno to udruženje za telekomunikacije. I nas je u to na neki način podstakla, nas je na to podstakla GIZ, Nemačka agencija za međunarodnu saradnju. I sa njima je nekako to krenulo. Oni su dosta radili sa osnovnim školama, što je bilo odlično zato što smo mi na taj način imali sigurnost i škole i mi da radimo sa decom, ipak je to osetljiva tema.
I onda smo preko GIZ-a u stvari došli do škola, a onda smo hteli normalno da spojimo jer su se naše članice oduševile jer je to dalo mogućnost da pozovu devojčice u svoje firme na jedan dan, da provedu one tamo jedan dan i da vide kako je to biti uspešna poslovna žena. I one su stvarno pohrlile širom Srbije da otvore vrata svojih firmi. To je bilo nevjerovatno te prve godine, baš onako, uglavnom smo targetirali naše žene, naše članice, da budemo i mi sigurni. A onda se posle proširilo, naravno, i u stvari proširilo se u smislu da inicijalna ideja da se promoviše učešće devojčica u informaciono-komunikacijom tehnologijom, jer tu je globalno malo učešće žena. Ali smo mi onda i generalno u preduzetništvu, dakle da jednostavno imaju priliku da vide kako je biti preduzetnica. E pa sad, s jedne strane za žene je karakteristično to da su pune empatije, a s druge strane biti na čelu udruženja gde su žene koje imaju uspeha, ali onda se dogodi krah firme itd., to se nekako lomi preko vas. Evo ličnog pitanja, kako doživljavate te tužne priče i koliko preživljavate to zajedno sa vlasnicama tih preduzeća? Pa jeste, to je nekako nije lako to ni čuti, ali ja stvarno sve više sam ubeđena u to da sam privilegovana zato što sam ja okružena ženama koje su borci. Znači, nijedna od njih, ma koliko da je bilo teško i u raznim trenucima, sad ja imam negde već tu, da kažem, istoriju od 20 i nešto godina neke poznajem. Znam da su se iz svega toga izvukle kao pobednici. I onda se ja možda prisetim tad nečeg pa kažem, ali vidi ono, kad je bilo kako si onda, sad ćeš ti to da... Znači, malo psiholog, malo motivacijani govornik, ma sve u jednom. Da. Ali to spontano ide, nikako ne ide, da kažem, namenski, prosto, da i situacije su takve. Život je vrlo nepredvidiv i onda negde uvek izvučete nešto što i gledaš uvek. Pa i ja sam lično takva osoba da gledam da je ova čaša polupuna, a ova je prepuna. Gledam ova je prepuna nego da je poluprazna. Tako da mi je zaista neka interakcija sa takvim sličnim osobama mnogo znači u stvari. Da li postoji neka preduzetnička priča koju nikada nećete zaboraviti? Naravno, reći ćemo, a nećemo reći koja je akterka. Da. Pa postoji. Ja mislim da je svima nama negde u srcu uvek jedna naša draga članica koja je sa svojom pričom gde je ostala odjednom sama, gde je bivši suprug otišao sa radnicom, gde je napustila kompletan biznis koji je ona osnovala i čiji je ona mozak operacije sa dve devojčice, svoje ćerke, u iznajmljenom prostoru, vrata u prizemlju, ovoliko od poda, sneg pada, pahulje prolaze kroz taj otvor i ona čuje neku gužvu ispred vrata i otvara. Ispred su bili svih ostalih 29 radnica i rekli su mi smo s tobom. I idemo, nema veze, bit će para, ali krećemo zajedno. I onda je ona dobila snagu i zvala hotele svuda gde je radila, jer ranije je radila u ugostiteljstvu, da je pozajme, i svi su hteli da je pozajme, i šporet, i mikser, i ovo i ono. I sećam se priče da su ćerkice male, ali su mutile žuti krem, jedva su držale ruku i onda ova jedna drugoj pomaže da drži mikser. E, ta priča je onako i danas je to jedna stvarno sjajna, uspešna žena koja ima sve u svojoj radionici, HACCP standard, spremna za izvoz. I zaista, eto, to je priča onako topla, ženska. Ali ja bih rekla da se to kod vas ne zadržava zapravo na poslovnom odnosu sa tim ženama, da to prerasta u prijateljstvo. Prerasta u prijateljstvo. Pa kako drugačije? Mislim, kad podelite tako duboke emocije, kad pružite podršku ili neko vama pruži podršku u takvom nekom trenutku, to mora da bude prijateljstvo onda. Posle toga nema više od toga. Tako da, to je ono što čini, ja mislim, baš naše udruženje i neuništivim. Ja verujem da će
i posle nas biti udruženja, jer smo negde, dovoljna je ta kritična masa takvih osoba da može da pobedi sve ono što negde nosi svaka organizacija. Ali ovde je, mislim, ta snaga, ta energija od starta nekako je ono, što bi rekli, added value, znači nešto više. Rekli bih da se ta vaša empatija i poštovanje prema svim članicama udruženja vama vraća. Doktorirali ste i tema je bilo žensko preduzetništvo, ali nedavno ste promovisali svoju knjigu i na užasno visokim temperaturama bilo je jedno 50 žena koje su došle da vam aplaudiraju iz cele Srbije. To s jedne strane, s druge strane brojne nagrade, pa titula jedne od 200 najmoćnijih u Srbiji, pa titula jedne od 100 u svetu sa najboljim preduzetničkim, da kažem, organizacionim vajbom, ako sam to dobro prevela. Pa li to opterećenje? Pa i nije. Ja, pravo da vam kažem, i zaboravim na te neke stvari, pošto smatram da je to deo posla, mislim. I radiš kao najbolje što znaš i prosto ja nekako se ne osvrćem stvarno na to. Često se i sa mojom koleginicom s kojom sedim evo 20 i nešto godina u kancelariji i nasmejem se i kažem kako se zove ona nagrada, molim te, podsjeti me. Dobro, nije ih bilo mnogo, mislim da se razumemo, ali prosto... Pa bilo ih je toliko da sad kad bi počela da ih čitam ne bismo stigli do kraja podcasta. Prema tome dosta skromnosti. Nego da pređemo na tu drugu priču. Koja god preduzetnica koju sam upoznala na Cvetu uspeha je govorila, ona je zapravo govorila pre svega o tome kako više ne brine šta joj se dogodilo. Briga nije samo za njenu osnovnu porodicu, nego za zaposlene i za njihove porodice. Znači, opstanak jedne firme znači broj zaposlenih puta 4. U vašem slučaju opstanak udruženja je broj članica i to je njihovo osjećanje da im se pruža podrška u svakom trenutku. Jeste nekad probudite i kažete stvarno mi nije dobro što sam s tobom uvalila, šta mi je ovo sve trebalo u životu? Pa retko se to ako zapitam, stvarno vrlo retko. Kažem, bude nekad nekih, da kažem, malo onako nezgodnih situacija, bude neke nervoze. Pa i ovaj COVID je recimo dosta ljude promenio u nekom tom periodu. Stvarno je strašno stresno. Mislim, stresno je svakome. A zamislite održati biznis u situaciji kada morate zbog više sile, ono što se uvek stavlja u ugovore kao viša sila, ali kakva viša sila ne postoji. A ona se sad desi. Mislim, dobro, mi smo opet imali više takvih situacija, mislim, ovde na ovom Balkanu. Ali negde se čovek ipak istroši, mislim, dosta više tih viših sila. Znači, ajde malo da budu... Ajde da bude lakše, ako je moguće, da. Ali pregura se sve to i nekako zaista... Neverovatno, u istom danu se desi i neki pad i neki opet podizanje neke energije i to se nekako, ne da se potire, nego uvek ovo lepše prevlada. A da li su najteže odluke i neke slatke muke uvek u vreme izbora ko će biti žena zmajica te godine? A da, jeste. To jeste onako dosta postalo stresno. Koliko god iz početka onako bilo entuzijastično, kao što i sada, ali samo nekako nedovoljno možda strukturirano na početku. Sad je toliko profesionalizovano i toliko se nekako i u javnosti stvara. Žene su, neke se nekad osete možda i nedovoljno uvažene i negde gledaju samo, da kažem, svoj biznis, što je isto legitimno, jer su uložile ogroman trud, ali nemaju možda poziciju da vide da su isto tako neke možda i više uložile. I onda smo mi tu kao komisija da negde to sve izbalansiramo, ali ja imam taj negde problem i uvek sam neko ko želi da nađemo neko kompromisno rešenje i da se svaka od oseti žena pohvaljeno. Biće im lakše sad kad budu gledale ovaj podcast, ali pošto ovaj podcast gledaju i mnoge žene koje su u velikim dilemama ili su ostale bez posla ili ne mogu da se zaposle, možda im je jedna od solucija ili jedina da uzmu život u svoje ruke i krenu preduzetničkim vodama, kako biste ih ohrabrili? Pa ja mogu da kažem, pošto bi to možda mogle da budu i žene koje su možda bile veoma mlade, kad 99. recimo,
da stvarno ne postoji nešto što ne mogu da urade, jer govorim iz ugla nekog koja je imao prilike da čuje upravo ove žene koje su mene podigle, na način da su izgubile i državu i nekog bliskog fizički, jel, u ratu. I ako su mogle one tada da krenu iz početka i da naprave firme koje i dan danas postoje, onda stvarno je nebo granica. Nebo je granica, je odličan možda kraj. Gledajući vas i slušajući priču o udruženju poslovnih žena i upoznajući žene, ja onako kao neko sa strane mogu da kažem da bi moj slogan za sve što radite bio: nije lako, ali je mnogo lepo. Hvala vam na ovom razgovoru i nadam se da će ovo biti još jedan od načina da pozovemo sve žene da postanu članice udruženja i vide kako jedna velika porodica deluje i pomaže jedna drugoj. Hvala vama.